Učenici osnovne škole Milan Rakić iz Babinog Mosta više nemaju problema sa održavanjem laboratorijske nastave na časovima prirodnih nauka. Programom za aktivno učešće zajednica koji sprovodi Mercy Corps, a finansira USAID, obezbeđen je novac za nastavna sredstva za praktičnu nastavu iz hemije, fizike i biologije. Pre toga je rad bio otežan i za učenike i za nastavnike. Smatram da smo s ovim dobili mnogo u našoj nastavi i koristili smo ove aparate, koristili smo modele, deca su oduševljena, ne znam sad, oni mogu i sami da kažu kako i šta je. Deca su se, na primjer, prvi put sretala sa lupom, nismo zanatnice šta je lupa, prvi put se sretali s mikroskopom, za njih je to bilo i... Mikroskop i lupa su deci najzanimljiviji, pa je sada čas biologije više zabava i igra nego stvar obaveze. Reci nam, dečko, šta ti to gledaš? Pa gledam gljive i buđice sa hleba. Jel ste to danas učili, jel da? Da, danas smo učili. A reci mi, jel ti zanimljivo da radiš sa mikroskopom? Jeste, veoma mi je zanimljivo. I jel možda zamisliš čas biologije, da nešto učiš, a da to bude bez mikroskopa? Pa ne znam, to mi je nekako malo, ne mogu zamislim jer sam kao već naviku na mikroskop i mnogo mi je lakše, ne mogu zamislim čas da nešto učim, a da ne mogu da gledam to i mnogo mi je lakše sa mikroskopom. Pa ovo je lakše gledati sa lupom jer bolje se vidi i uvećava ove mikroorganizme. I šta ti to vidiš? Buđ na hlebu. Kvalitetno obrazovanje dece u osnovnoj školi je nešto što ostaje do kraja života. Ono što propuste u tom uzrastu teško je kasnije nadomestiti. Zato je lako zaključiti kako je ovo ulaganje prepoznato kao prioritet. U razgovoru sa profesorima u osnovnoj školi, sa direktorom, saznali smo da deca zaista kubure sa laboratorijom, sa pomoćnim sredstvima koje bi bila dobra za njihovo školovanje, za njihov rad. Ja sam naime takođe bio učenik ove škole, znam koliko je bilo teško učiti nešto šta ne možete da vidite, tako da smo, profesori su prihvatili tu ideju, ja takođe, Mercy Corps, koji nam je jako izašao susret, jeste to sve isfinansirao i tako smo došli za par dana do jednog brzog projekta koji smo realizovali, mislim da je bilo u jesen prošle godine. Finansijska sredstva za ovu investiciju u vrednosti od 3.650 evra obezbedio je USAID, a projekat je sproveden u okviru Mercy Corpsovog programa za aktivno učešće zajednica. Osim ovog, u selu Babin Most, opština Obilić, u toku je realizacija još jednog projekta, zahvaljujući kome će deca imati teniski teren. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.